Gospodin predsjedniče, vi ste član predsjedništva Naleda, član upravnog odbora Naleda, to je moja prva tema. I druga je ono što ste čuli danas, a govorili su mnogi veoma značajni ljudi, što možemo da izvučemo za lokal. Dakle, 10 godina Naleda, uspešnih godina, Naled je bio, da tako kažem, vodilja u mnogim zakonima, u mnogim ekonomskim događajima, tako da je danas Naled dobio puno priznanja. Meni je vrlo drago što je Naled dobio ovakvu podršku, kao što ste videli, bio je premijer i 5 ili 6 ministra. To se retko događalo do sada. To jeste priznanje Naledu za sve ono što je Naled uradio do sada. Naled je jedna organizacija koja promoviše investicije u našoj zemlji, olakšanje privređivanja. Nikad nije Naled imao dlaku na jeziku, nikada se birao reformator godine, nikada je trebalo da se kaže koje ministarstvo dobro ili loše radi, šta to treba popraviti. I to se na kraju prepoznalo kao ipak dobra osobina. Često su u Srbiji ljudi i organizacije konformisti, ne iskažu jasno svoje mišljenje, Naled je to uvek govorio, doduše biranim rečima, ali pritko, i meni je vrlo drago što je Naled doživao ovakvu satisfakciju. Sa druge strane, vrlo mi je drago što sam ponovo po drugi put u upravnom odboru Naleda, što imamo nekoliko sertifikata koje Naled dodeljuje. To znači da je opština Pirot od početka, od pre nekih 7-8 godina kada smo počeli da sarađujemo sa Naledom, počela da radi dobro na pravom putu i da je dalje na pravom. Govorilo se o, ajde tako da kažem, globalnoj republičkoj politici, međutim, sve to naravno odražava se i na lokal. Šta ste izvukli kao značajno, a tiče se recimo naše lokalne samouprave, naše kraje? Ovo što se govorilo ovde, pre svega se govori o životu, o svakodnevnom radu javnih preduzeća, privrednih preduzeća, svi oni koji su na neki način skopčani rad sa privredom, dakle i dalje će se nastaviti sa mnogim reformskim zakonima, čiji krajnji cilj treba da bude da privreda u Srbiji lakše posluje, samim tim to se odnosi na lokalne samouprave. Nije bilo direktno možda govora o funkcionisanju samih lokalnih samouprava, ali jeste nešto što je u našem domenu, kao što je izdavanje elektronskih dozvola, kao što su neke druge procedure, kao što su primjena zakonskih rešenja koje će se dalje donositi, i ja mislim da smo mi kao opština spremni da to pratimo. Ja sam ministarku Kori Udovički pitao dve stvari koje su jako bitne i za našu lokalnu samoupravu. Mi imamo manje zaposlenih i pitao sam je za finansiranje lokalnih samouprava u 2017. godini. Ona nije, Bog zna kako, pomenula to da možete da koristite taj prostor od 37-39 radnika koliko nedostaje. Čak kaže da pokušate da radite sa takvim brojem. Ja sam pomenuo primjer komunalca, vodovoda i tako dalje. I drugo, nema mnogo optimizma kada je u pitanju finansiranja zakona o lokalnim samoupravama. Pa ne raduje me to mnogo što je ona rekla, mada nisam iznenađen. Dakle, mi verovatno nećemo u narednom periodu moći da primimo ljude, iako imamo manjak zaposlenih od maksimalnog broja, pre svega zato što je zabrana zapošljavanja proširena i na period u 2016. godini, i zbog toga što mi nismo dobili uputstvo Ministarstva financija da povećamo masu zarada. Ako imate zaradu predviđenu za 100 radnika, ne možete zaposliti 110. Što se tiče zakona o finansiranju lokalnih samouprava, ja mislim da on neće tako lako proći, bit će tu dosta otpora, ali ako ova ili neka buduća vlada koja će posle izbora da se formira, odluči da se takav zakon kakav je sada u nacrtu donese, mislim da će to biti veliki udar na finansiranje lokalnih samouprava i da će to biti mnogo, mnogo teško da se radi u lokalnim samoupravama. Čak i u zdravim lokalnim samoupravama kako je Pirot, jer su to veliki udari. Pirot bi ostao bez 300 miliona dinara odmah 2017. godine. Mislim da bi to bilo neizdrživo, mislim da bi mnoga socijalna davanja morali da smanjimo ili da ukinemo, mislim da bi mnogo investicija morali da smanjimo ili ukinemo, mislim da bi se teže isplaćivale i zarade i mnoge druge stvari koje mi radimo, mislim da bi bilo teže finansiranje škola, ustanova kulture. Razvoj bi se zaustavio. Razvoj bi se zaustavio, tako je, mislim da takav zakon teško može da prođe, ali vidjet ćemo.